好不好吃？你个爹！Dobre, Marija. Šta je? Pa dok ću ja tebi da čekam? Evo silazim, samo da se našminkam. Ja tebe ceo život čekam. Ajde, silazi dole. Kad brige uzmu pod svoje, često zaboravite vi na nas. Izgovori ne postoje, ovako vidimo vas na nas. Glavobolje izdržati nije lako, ni sutra neće biti bolje. Vidimo vas mi ovako. Obuzdajte ratno stanje, nemojte da se stidimo, pazite na ponašanje. Ovako vas vidimo na radnom mestu, glavobolje izdržati nije lako, ni sutra neće biti bolje. Vidimo vas mi, vidimo vas mi. Koja guža. Niko se ne kreće. Zakasniću. Pa kad si se spremala 2 sata. Učini nešto. Kao na primjer šta? Kao na primjer da skreneš negde pa da idemo sporednim putem. Ovo me izluđuje. Ha, ja baš volim. Milane, molim te. Šta mi moliš? Ovo je poslednji put da idem kolima na posao. Kravo, gde si ti krenula? Svakoj budali daju dozvolu. Možda je budao, ali je našao sporedni put. Prestani! Evo i kreću! Šta bi? Mrtav. Kako mrtav? Šta sviraš, kretenčino jedna? Konjino, sklanjaj tu krntiju! Šta je, majmune? Šta si rekao? Sklanjaj tu krntinu, sednjačino! Šta je, šta hoćeš? Da se vratiš u svoje selo odakle si došao. Nemoj da ti izađem ja! Ti stvarno nisi normalan. Kačiš se sa svakom budalo. Ja se kačim. Takvi likovi 100% imaju pištolj kod sebe. Mogu da nas ubije ko zečeve. Mokni! Idem da vidim šta je sa auti. Znam šta mislite. Mislite da se ja ljutim zato što mi je stao auto? Ma ne. Ili zato što mi žena kasni na posao? Nema to veze. Ali da te neko udari od pozadi. Mislim, to je nezamislivo. Pa majstore. Pa sove, zar ne vidiš da stojim? Ne vidim. Nisi upalio migavce, a nisi stavio ni trougao. No, a nije to ništa. Šta je, gdje si krenuo? Pusti me, bre. Ne možeš da ideš. Lupao si mi branik. Ma, nije valjda. Puko je skroz. To ti je od ranije. Nauk košta 100 evra. Pa? Pa daj 100 evra pa možeš da ideš. Pa, da ti ne dam. Onda zovem u policiju. Ma, zovi koga hoćeš. Zabole me. Šta je bilo? Gde mi mobilni? Nije valjda si ga ponovo stavila u torbu. Izvoli, evo. Mama?
može, misliš da si pametan, ne. Milane, branik nam je stvarno već bio napukao. Ali ga je ovaj kreten dokrajčio. Jelo, Marija ovde. Molim te, reci šefu da su mi stala kola i da kasnim. Marija! Ma nemam pojma. Vjerovatno zbog starosti. Hvala ti. Marija! Ćao. Sedi na moje mesto i stavi ga u ler da probam da ga gurnem. Pusti nogu sa kočnice! Šta ti je ne kočim? Šta radiš? Ništa ne radim. Sve moram sam. Beži, ništa mi još. Ajde. Dobar dan. Šta mi se desilo? Ugasio se. Sam od sebe. Morat ćete ga pomeriti u stranu, ometate saobraćaj. Rado, samo još da mi kažete kako. Milane. Zovite šlep službu. Malo pre me jedan udario od pozadi i ulupao mi branik. Gde ste onda bili? Molim? Šta mi molite? Stala su mi kola, a čovjek iza mene nije kočio i udario me. Molim vašu dozvolu i saobraćaj. Izvalite. Saobraćajna vam je istekla. Tačno sam znala. Istekla? Kada? Pre dve nedelje. Morat ću da vam pišem kaznu. Stvarno mi promakla. Ja idem taksijem, a ti vidiš šta ćeš. Marija! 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 Shabba da doo doo, be da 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 da. Shabba da doo be a boo boo da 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 da. Shabba da doo, shabba da doo. Ba da dum da dum ba ba. Izvinite, ono za brojeve ne radi. Ne znam da malo pre radilo. Ako vi ne znate, ko bi trebalo da zna? Gospodin, nisam ja majstor, ja sam obezbeđenje. Obezbeđenje koje bi trebalo da obezbedi nesmetan rad u banci. I šta bi ja sad trebalo da uradim? Kako da znam i za koga sam na redu? Pitajte ko je poslednji. Svašta. Molim vas, ko je poslednji? I šta ćemo sad? Niko se ne javlja. Ništa, zapamtite ko se sedi pa se posle njih. E, ovo nikde nisam videla. Dobar dan. Dobar dan. Da li mi je teško da radim s ljudima? Neću da vas lažem, teško je. Tek kad stoji u redu, čovek pokaže svoje pravo lice. Za nekog misliš fin čovek, gospodin, međutim nije. Kad stoji u redu, taj fin čovek gospodin je u stanju da se pobije sa trudnicom ili ženom sa malim detetom, samo da bi pre njih stigao do šaltera. Borba za opstanak. Izvinite, koliko čekate? Pa, jedno pola sata. Pola sata? A za tih pola sata neko uopšte došao na red? Slabo.
dva, troje. Evo ovako neće moći. Izvinite, jel možete malo bolje da se organizujete? Već pola sata čekamo i niko nije došao na red. Gospođo, tri šaltera rade. Ne deluje tako. Ne znam ja kako to vama deluje, gospođo, ali svi šalteri rade. Pa jel možete onda malo da se ubrzate? Kakva je ovo banka? Ni automat za brojeve vam ne radi. Sledeći. Valjda sam ja. Izbegavam odlazak u banku kao odlazak od zubara. Znam, i jedno i drugo će da boli. Ali sa zubarom sam bar načisto. On kaže, vadimo četvorke i znam što sledi. Što nije slučaj sa bankom. Oni su mnogo namazaniji. Kao tvrde da veruju ljudima, a sve im hemijske kanapom vezane za šalter. Pravi foliranti. Podižem 10.000 dinara. Molim vas, mi dajte karticu sa čipom. Nemam. Kako nemate? Tako lepo, nemam. Jednu karticu su mi ukrali, a druge mi je kod kuće. Pa mi smo vam dali karticu da je nosite sa sobom, a ne da je držite kod kuće. To je moja stvar gde ću da držim karticu. Ali meni treba kartica sa čipom da bih vam ušla u program. Pa kakve to veze ima sa mnom? Kako ne razumete? Razumem ja da vi ne radite svoj posao kako treba, pa se izdirate na klijent iz ovog ili onog razloga. Jo, draga, molim da mi daj karticu sa čipom. Koliko dižete? Rekla sam vam 10.000 dinara. Draga, nisam znala da si u ovoj ekspozituri. Prebacili me prošle nedelje. Eh, da sam znala. Predam dokumenta za onaj cash kredit. To ću očas da ti završim. Stvarno si srce. Ova vam je pocepana. Skoro su sve tako. Sledeći! Ja sam jednom gospodinu lepo rekla da se potpiše tu, tu, tu i tu. On se potpisao tu, tu i tu, ali nije se potpisao tu. Pitao me je, zašto mora da se potpiše tu kad se već potpisao tu, tu i tu? Nikako nisam mogla da mu objasnim da je potpis tu mnogo važniji od potpisa tu, tu i tu. Nikako nije shvatao šta hoću da mu kažem. Sledeći! Mislim da sam broj 198. Gospođo, ništa mi to ne znači. Ne radi nam sistem za brojeve. Uplaćujem 100 evra. Gospođo, ja sam broj 197, tako da sam sigurno pre vas. Ali ja sam već predala karticu. To mene zanima. Ja sam na redu. Gospodine, sačekajte malo. Ušla sam već u gospođin račun. Neviđen bezobrazluk. Draga, molim te mi ovo uradi što pre. To mi je prijateljica. Hoću, ne brini, samo da završim gospođu. Kad završite gospođu, ja sam na redu. Bićete na redu kad vas ja prozovem. Imate opciju da vas odmah prijavim ili da pišem prijavu. A vi imate opciju da se sklonite od šaltera ili da zovemo obezbeđenje. Jovanka Petrović. Ona je došla zadnja, video sam. A vama će ovo najverovatnije biti sve u redu. Samo još ovde potpišite. Ovo će biti gotovo za 3 dana, tako da dođite u ponedeljak i nemojte čekati red. Kada je danas čekala red? Primetio sam jedan fenomen u bankama. Nikad ne rade svi šalteri. Kad ih ima 3, radi 1. Kad ih ima 5, rade 2. Sećam se jednom, ušao sam u banku, i radila sam sva 4 šaltera. Bolje sam se osjećao nego kad mi žena rađala blizance. Časna reč. Uf,
Ne mogu da verujem. Zar opet? Da li sam možda ja sad na redu? Bili biste da nam nije pao sistem. Molim? Ne čujete dobro, pao nam je sistem. E, ovo je neviđen bezobrazluk. Sramota. Draga, idem na puš pauzu. Ovo uvek traje bar 10 minuta i da se smirimo od ovog smora. Koliko ja vidim, ovde nema nepravilnosti. Sve je regularno. Kad brige uzm po svoje, često zaboravite vi na nas. Izgovori ne postoje, ovako vidimo vas. Na radnom mestu glavobolje, izdržati nije lako. Ni sutra neće biti bolje, vidimo vas mi ovako. Obuzdajte ratno stanje, nemojte da se stidimo, pazite na ponašanje, ovako vas vidimo. Na ratnom mestu glavobolje, izdržati nije lako. I sutra neće biti bolje, vidimo vas mi, vidimo vas mi, vidimo.